Evo Medena se sprema Da. da nas napadne. Spremno, Medena. Vidi? Može. 3, 2, 1, krećemo. Ćao, drugari. Nadam se da ste dobro svi. Evo nas u još jednom videu kućnom. Razlog ćemo reći, a svejedno je i zima kod nas napolju, boga mi sneg je napolju, tako da nigdje ni ne idemo. Samo na posao što moramo i kući, to je to. Nema nikakvih avantura. Evo i Medena se pridružila videu, hoće i ona da kaže. Baš hoće da se snima. Da, baš voli. Današnji video snimamo na osnovu vaših komentara koji ste ostavili na video o našim mesečnim troškovima. Prvo hvala svima na komentarima i lepim i ružnim i ko nam veruje i ko nam ne veruje. Izvinjamo se svima kome nismo odgovorili jer nismo mogli da postignemo. Jednostavno je ludilo bilo u komentarima. Video je pokrenuo toliko komentara da nismo ni ja ni Sloba više mogli da stignemo kome smo odgovorili, kome nismo. Pa ćemo kroz ovaj video pokušati malo da odgovorimo, da razjasnimo još neke stvari, neka pitanja koje ste postavljali. Pa da vidimo onda šta ćete da nam kažete. Mi ćemo nasumično, ne nasumično, nego morat ćemo da gledamo u telefon i da idemo malo Sloba, malo ja kroz komentare, da se dopunjujemo, da kaže on čega se seća, mislim što zna, ono što ja znam, što pamtim bolje i tako. Pa da krenemo, ajde ti prvi. Ajde, ja prvo moram da, stvarno hvala na puno komentara i moram prvo da se izvinim za ovaj prošli video što imali smo malih tehničkih problema, nema zvuka u videu, ali jednostavno ja sam bio nešto malo prehlađen, nisam mogao, uopšte nisam imao snage da ga prepravljam, da ga popravljam, da ga ponovo uploadam. Šta se desilo? Jednostavno muzika, znači copyright i neki delovi tog videa, veliki deo tog videa mora bude mutovan, jel, bez tona. Tako da na greškama se uči i sljedeći video bit će bolji. Ali ajde da krenemo, znači stvarno sa tim komentarima, pošto je bilo mnogo i mnogo nekih nedoumica. Neverica. Da, neverica i tako da stvarno mora da odgovorimo na neke komentare. I da kažem ono znači što smo rekli, to je istina. Mislim, ne bi snimali video i da lažemo. Mislim, ne znam koja je poenta i ne znam koja je svrha da slažemo da je nešto više ili manje ako nije. Mislim, jednostavno, i da se razumemo, znači, ja se ne žalim ni na što. Jednostavno su ljudi pitali koliki su naši troškovi. Zato smo i snimili taj video, jer su ljudi tražili. Tako je. Tako da ćemo sad krenuti s komentarima ili ti pitanjima ili kako već. Probat ćemo da odgovorimo stvarno na dosta komentara i sad koliko će da bude dugačak video, vi već verovatno vidite, ali eto, šta je to? Šta je tu je? Ništa da krenemo od prvog komentara, to je od jedne gospođe koja nas stvarno podržava od samog starta. Iz Splita, Split je moj. Ona je napisala njene račune, koliko ona plaća i samo nam je predložila da stavljamo cene i u eurima, jer tako je za neke ljude lakše, tako da definitivno ćemo da vidimo tako kad budemo pravili neki videoklip o računima, da i stavimo koliko to košta u eurima, da bi bilo vama lakše. Da. Nećemo da preračunamo onu ukupnu cifru, čisto kažemo u evrima. Ukupna cifra je bila 2380. 2380 podeljeno sa 1,5. To je 1586 eura. Euro, jasno. Da. Mesečni troškovi samo za kuću. Da. Znači, Split je moj, možeš svaki račun koji smo rekli, eto, da podeliš sa 1,5 i dobit ćeš u eurima. Tako. Da sad ne idemo stavku po stavku, da odgovorimo na što više pitanja. I hvala na podršci, svakako i na svim komentarima. Tako. Željko Mitrović kaže, pored toga računi za internet, televiziju, kola, verovatno i to plaćate. Plaćamo. Plaćam, ti plaćaš, mislim sad nema ono ti plaćaš, ja plaćam, mislim ima, ali on generalno je sad recimo... Biće video, jer to je za video naravno. Jeste. Sad kad bi dužili ne bi mogli jednostavno da odgovorimo na sve. Biće video o tome, ali plaćamo i internet, i kablovsku, i našu televiziju, odozdo gledamo i 4 telefona i... Da. Tako. Lili Maca, pozdrav, koliko vam ostane od plaća za život? Hrana, općenito kupovina, izlasci. Lili Maca. Koliko od naših plata može
aj kažemo za hranu dosta. Ali samo od plata. Znači kad se plate troškovi za kuću. Pa koliko, znači, mogu da kažem da ne ostane ništa, zato što žena Pa troši to. kao luda. Lili Maco, kad platimo sve račune, još plus ovaj video što ćemo praviti osiguranje, telefoni, televizije, kablovske, nebitno, ne ostane ništa. I prodavnica kad se oduzme, ne ostane ništa, ali ostani do kraja videa pa ćeš da čuješ još neke stvari. Kako mi uspevamo da to sve menadžerišemo. Da. Hoćeš ja? Ajde. Slađana i onda neki QP, nebitno. Ne kužim, pa zar ste mislili da je sve besplatno u drugim državama? Ako već idete u drugu državu, trebate znati da nije kao kod kuće. Slađana, znali smo da nije kao kod kuće, bar ja bila sam spremna i na još gore. Kad sam došla ovdje nisam znala što me čeka, nisam imala predstavu uopšte što me čeka i niti sam rekla da treba da bude sve besplatno. Mislim, hvala na komentaru, ali nismo ni rekli da očekujemo nešto besplatno. Čisto smo naše račune predstavljali u videu. Znači nije video bilo nikakvo žaljenje ni ništa, nego je to čisto kako živi jedna prosječna porodica koja ima svoju kuću na kredit, kako živi. Eto. Tako je. Renci su ili već bilo, nebitno. Slično kaže kao i kod nas u komšiluku niže vas. Jedino je voda jeftinija oko $25-30 mesečno i mi nemamo te skupe jeftinije struje. Isto osiguranje i taksa $3000 godišnje. Znači rekli smo taksa zavisi čak i od dela grada. Ne samo od grada do grada, i od dela grada. Voda zavisi od grada do grada kako se plaća. Đubre kad se iznosi, znači svaki grad, svaka kao da kažemo taj grad, gradski odbor znači ima svoje neka pravila kako su prilagodili, verovatno imaju svoje budžete i znaju zašto to tako rade. Znači mi pričamo u našem gradu kako je. I to možda bude recimo grad do nas je totalno drugačije. Voda se plaća na mesečnom nivou, đubre se iznosi svake nedelje, nama je na 2 nedelje. Mislim, znači pričamo ono kao što je kod nas. Da nam neko ne napiše to nije istina, kod nas u Hamiltonu je drugačije. Pa jeste drugačije, slažem se, iako je pola sata od nas. Ali jednostavno tako je grad odredio i tako je. Tako je. I na primjer, što se tiče property takse, skoro sam čula jedan razgovor naših ljudi. Ako kupiš kuću koja je zidana pre 50 godina, plaćat ćeš property taksu 2000 godišnje, recimo. Ako kupiš kuću iste veličine koja je zidana pre 5 godina, plaćat ćeš property taksu 4000. Znači, zato što procena te kuće u to neko vreme je bila niža vrednost kuće nego što je ova sad. Tako da, eto, i to zavisi. Opet ima 100 nekih pravila i... Da, zavisi od mnogo stvari. Ne možete da... Ja mislim da ne može niko može otprilike da zna okvirno koliko bi neko plaća taksu, ali ja sam rekla koliko mi plaćamo. To je tako, nema tu šta. Ništa dalje, Verica Beck. Njeni komentari su uvek originalni i hvala puno što nas pratite i što gledate naše videa i što komentarišete. Samo nastavite. Verica kaže, vidim ja da je nekima jako naporan život gledajući stalno na sat, kad staviti veš, kad skuhati nešto za ručak, kad pustiti vodu u WC šolju i tako u krug svaki dan. Pa evo Verica ti kažem, znači gledam vreme kada puštam mašine. Što se tiče puštanja vode na WC šolji stvarno ne gledam, kuvanje ne gledam. Ako mogu, ako sam slobodna da skuvam po jeftinijoj struji. Ali dok sam bila u Srbiji sam mnogo više gledala. Ako mi je moranje da operem nešto, pa opraću. Ako sređujem generalno kuću, praću i po najskuplji struji. Ali gledam, zašto da ne gledam? Ako mogu da pustim mašinu noću i ona da radi svoj posao. Ako može da se uštedi, zašto da se... I da se uštedi, mislim, zašto ne? A u Srbiji sam još više gledala, tako da... Ovdje je takav sistem vrednosti da vas uče da štedite i da oni vam preporučuju da štedite. I više je sramota da ne štediš nego da štediš. Više je sramota da ne gledaš nego da gledaš. Mislim, zato su ljudi dali jeftiniju struju i skuplju struju. Da bi ti se po tome vodio, ali dobro. Ako mora, uključi se i po najskuplje. Nema tu sad šta. Tako je. Ništa, idemo sljedeće pitanje. Kaže Ivan Gribl, ali vidim da je žensko pisalo, tako da... Kaže, režije su vam jako jeftine, ipak je to kuća. Poslušajte ovaj komentar.
Kaže, živela sam u Montrealu i Torontu. Režije nikad nisu bile skupe. A kaže, sad živim u Nemačkoj, moj račun za struju je 230 € mesečno. 230 €, to je $330, znači mnogo više. Da. Skoro $350. Grijanje na plin, voda i smeće svaki mesec 300 €. Znači Internet, $450. osiguranja, svaka 3 meseca 170. I evo kaže, eto, kod nas je sve skuplje već nego kod vas, a plaće su manje. Eto. Znači, iz prve ruke iz Nemačke. Ako vi imate isto tako neko iskustvo, napišite stvarno koliko su kod vas, pa da uporedim. Evo kaže neka Jelena Sintaji, svašta u Winnipegu je sve drugačije. Koliko je Winnipeg odavde? Jeste dalje, ali... Jo, Winnipeg, bre, to je... Stavljam mozak, ne mogu da razmišljam, prehlađen sam. Dobro, ali mislim nek bude 2-3 sata. Ma ne bi, ali mislim ista je Čekaj da ne lupam, provincija. Winnipeg je daleko, bre, gore. Ne znam, Manitoba je Winnipeg, da. Daleko je. Ja sam mislio da je Saskatchewan, ali znam da nije. Pa dobro, evo ispodno, znači Winnipeg je bliže nego Saskatchewan, da nisam znao. Ok, blizu američke granice. Evo Dragan Q. Pretpostavljam da je Makedonac, možda i nije, ali pretpostavljam po ovo. I u Engleskoj je skupota, ali vi ste duplo poskupi. Ovo insurance, koliko dugo imate, je li vi se desilo do sad nešto pa vi treba? Znači da li nam se desilo nešto pa nam treba insurance? Ti bolje znaš, koja je fora s tim insuranceom? Ne moraš da ga imaš, ili moraš? Ja mislim da mora. Da. Ne znam. Znači mi smo morali da, kad smo kupovali kuću, morali smo da imamo insurance. Znači osiguranje. Da bi kupio kuću. Ne znam, ja stvarno, zato sam i Slobu dovela, on se opet bolje razume u neke stvari, ja u neke druge. Ali da, ja mislim da mora. Ali ja stvarno, evo sad ne znam, iskreno da vam kažem, mislim sad mi možemo da otkažemo taj insurance, jel da? Pa da, ali ako ti se desi nešto, da. Da, niko nas neće, ja bar mislim da nas pita zašto nemate insurance. Da, ali ako ti se desi nešto, ništa. Ako se nešto desi, tvoja krivica. Da, izgori ti kuća, čao, mislim, ne daj Bože. Da. Dobro, ajde ćeš ti. Ništa, evo sad dolazimo od jednog pitanja zbog kojeg u stvari pravimo ovaj video. Malo da razjasnimo oko kuće i rata i Fikreta Ramić kaže, niste nam kazali nekoliko godina ste uzeli kuću, jer s tom kamatom i tom ratom što plaćate, kuća je bar, ja mislim, velika i više para. Ajde, ja ću da kažem pa ćeš ti da odgovoriš. Rokim ili Rokim, živim u Kanadi 27 godina, interes za kupovinu kuće nisam čuo da je bio 1,27. Pa Roki nije verovatno dobro čuo u videu, pošto ona je rekla 1,85, ali nije ni ona tačno rekla. Slagala vas je. Interes je u stvari 1,84. Kuću smo uzeli u decembru. A u decembru 2020. godine. Znači, pred onu samu koronu, već je počinjala malo korona. U stvari, mi smo uzeli u novembru, ali je closing date bio. Da, sve kad je završeno, kad smo mi ušli u kuću je bio decembar. Da, decembar. Znači, pred Novu godinu, do tad smo bili podstanari, ali ajde da krenemo na ono što je bitno. Znači, tad u to vreme kamata je bila 1,80, 9, 1,92, 2,0, tu oko 2% je bila kamata. Mi smo išli preko privatne jedne kuće, zove se RMG Mortgage, što se tiče kuće. Na koliko godina smo uzeli kuću? Kuću smo uzeli na 25 godina, s tim što mi plaćamo našu mesečnu ratu bi-weekly, što znači na svake 2 nedelje. Mi smo kuću kupili u novembru 2020. godine, uselili smo se isto 2020. u decembru
Tad je bio taj kao closing day, nebitno. Kad smo baš ušli u kuću, kamata nam je bila, i ja sam pogrešila u video, nije čak ni 1,85 nego 1,84. Kuću smo uzeli na 25 godina i ratu plaćamo svake 2 nedelje. Znači ima opcija da li da hoćeš plaćaš jednom mesečno ili svake 2 nedelje. Ako plaćaš svake 2 nedelje, onda se skraćuje rok otplate za 3 godine i 7 mjeseci. 3 godine, da. Sad tebi je sve jedno, mi primamo platu svake 2 nedelje i onda im kažeš, na primjer, plata ti u četvrtak, ti kažeš onda u petak i tog datuma, znači dan posle plate, ti meni skini ratu. I onda svake 2 nedelje tako. I tako smo skratili, znači, otplatu kao, mislim, za 3 godine. A kamatu smo dobili, Sloba je razgovarao sa tim. Pa privatna ta jedna, to su te agencije koje rade, to su, zove se mortgage brokeri i oni traže za vas najpovoljniju kamatu. Da, traže, da. Znači, hoćete u banku, hoćete kod privatnog nekog, privatne neke te investicione kompanije koja daje kredite za kuće i tako smo mi dobili naš kredit. Da, nismo lutali. Ljudi obično idu od banke do banke, zakažu sastanke i onda od banke do banke, ok, sednu sa onim u banci i šta vi nudite, koliko vam je kamata. Onda kažeš hvala, lepo, doviđenja. Oni ti daju to neko odobrenje, preodobrenje, nebitno. I tako od banke do banke i onda tražite. Ovo je u stvari eto ta jedna kuća brokerska koja sarađuje sa dosta banaka, privatnih, da. Profesionalno se baviti. I verovatno imaju svoj mislim sigurno imaju svoju neku zaradu i oni su nam našli i mi smo pristali na to. Da. Ovi prijatelji kad su uzeli stan? Pa nešto posle nas. Da, oni su preko banke. Nama je na 5 godina refinansiranje. Znači sad nam dolazi u decembru ove godine refinansiranje. Oni su uzeli na 7 godina. I kolika je njima kamata? Pa ja mislim da je njima 2,30. Da, ali to je, znači mi kad smo uzeli, to je bio zadnji voz. Tu je već krenulo da... Znači zadnji moment smo se odlučili. Jer gledali smo mi dugo kuće i nismo i ovaj naišli i ja mislim da smo zadnji moment uhvatili već, pa posle 10 dana je počelo sve da klacka i s kamatama i s cenama, sve je otišlo u nebesa. Tako da smo dobro prošli. Ali vidjet ćemo šta nas čeka sad u decembru. Pa sad zato molimo Boga znači da se smanje te kamate, jer sad ja mislim da je najmanja 4,5. Da. Jeste da smo mi već otplatili dobrano, pošto nam je dobar odnos kamate i duga. Da. Neko kad napravi ugovor, prvih 10 godina otplaćuje samo kamatu. Tek posle 10 godina ti krećeš da otplaćuješ dug kuće u stvari. Znači prvo uzme banka ili agencija svoju kamatu, pa ti tek onda otplaćuješ dug kuće. A nama je proporcija ta duga i kamate malo drugačija, tako da ja mislim ujednačeno otplaćujemo oba. Pa više otplaćujemo na glavnicu. Da, na kuću, na dug, jel? Da, na dug više, mnogo više i to se s godinama povećava, jel? Kako vreme prolazi se više. Tako da su mi za 5 godina, ajde kažem evo do decembra, bit će 5 godina, smo mi rekli uopšte koliko smo platili? Nismo. 397.000 smo platili kuću. Da. Kuća je starija, kuća je manja, ništa special, ništa posebno, ali 3 sobe, ono sve za nas dovoljno i plus basement dole o kome ćemo da pričamo posle. Koji nam spašava, koji nam vadi prosjek. 397.000 je kuća plaćena. To je bila početna cena, za 5 godina mi ćemo znači uspeti to da spustimo na 317.000. Toliko će da nam bude dug. Dobro. Koliko love se troši na klopu mesečno. Petar Petrović, isto pozdrav, veliki Petar. Petar je od samog početka sa nama. Nikad nećemo zaboraviti tih naših prvih 10-15 milicinih subscribera i tih prvih komentatora. Koliko love se troši na klopu mesečno? Pa $1.000. I više, da. Da. $1.000 možda kad se kuva, ono Milica stvarno kuva i sprema i... Da. Ali, hajde da kažem možda u proseku 1.000. Jedan mesec 1.500, drugi 800. Ali $1.000 računite. 1.000 možda i više. Ali znači tu ulazi i meso i prašak. Da, znači to je mesečno sve ona potrebštine što trebaju. Sigurno je $1.000, da.
Ili nema ovo već sad. Cene su otišle baš gore. Da. Marijana Jelišić kaže mi smo u Hamiltonu, tako nam je isto. Eto, da. Tako da, zavisi, telefon, da. da. Božana Vrdolja kaže telefon, TV, internet, auto osiguranje, životno osiguranje, hrana, upitnik. Biće video Da, jedan video, poseban da. o svim još dodatnim troškovima. Ajde ovaj nešto OO ili 00, ne znam. S obzirom da je minimalac u Kanadi $3.000 mesečno, ovo nije mnogo. Znači, pročitat ću posle dalje. Nije minimalac $3.000 u Kanadi, da se razumemo. Nema šanse da bude minimalac. Znači, mnogo je manji. U Srbiji minimalac 350 evra, računi samo bez kredita za kuću bi bili oko 150 evra. Ako bi imali i kredit za stan, tu bi bilo dodatnih 300 evra minimum, što znači Kanada ima bolje uslove nego Srbija. Kanada ima bolje uslove nego Srbija. Evo sad ću da vam izračunam koliko izađe minimalac. Da, evo Slobo će da izračuna i da vam kaže. Kanada ima bolje, pa naravno da ima bolje uslove. Mislim, zato smo mi tu i sedimo tu gde smo. Da. Za sad se, znači, krenulo je na gore, nije baš kao što je bilo kad smo mi došli, nije ni kao, vidim komentare koje u Kanadi već dugo, znam da nije, ali verujte mi ljudi, vi koji ste dugo ovde, opet je bolje nego dole u Srbiji. Opet je bolje. Znaju to ljudi sam. Da. Izračunaj minimalac. Znači, kaži koliko je minimalac. Minimalac je ovde po satu $17. I sad uzmite koliko sati da radite, koliko dana da radite normalno. Ovde se obično radi 5 dana nedeljno, 2 dana imate off i da radite 8 sati dnevno. Znači, to je puno radno vreme za minimalac. Znači, 5 dana po 8 sati. $17 puta... Puta 40 nedeljno, to je 680 nedeljno, puta 4, ajde da kažemo, to je $2.720, minus 25% što će da vam ode na porez, to izađe tačno $2.040. Da. Ali to je ako radite puno radno vreme za minimalac. Ako radite puno radno vreme, mislim, ne, to je... Tako da ovo je... Ovde nema minimalac $3.000, to... Ovde je retko koji radi na platu. Recimo imamo prijatelje koji radi u banci i on ima svoje radno vreme i on radi za platu. Ima fiksnu platu koja zna koliko mu je i zna koliko će da mu odbiju i koliko će taksiti. A mi što radimo, ja što radim kao u bolnici, što sam, znači nisam puno radno vreme, ja ove 2 nedelje mogu da radim 90 sati, a sledeće 2 nedelje mogu da radim 40 sati. Da, ne, ove 2 nedelje mogu da radim, pa da. Koliko je za 2 nedelje maksimalno? 80 sati? Da, mogu radim 90, a sledeće 2 nedelje da radim 40, 50 sati. Znači koliko sam radila, toliko mi plate, nemam fiksno. Da, i onda on, ja sam mu to napisala, on kaže, ja koliko sam pročitala na njihovom sajtu, minimalna zarada je $3.000, i sad ako nemaš papira, možda i manje ili nešto drugo. Ali realno, ako odeš u Kanadu, ne očekuješ da radiš za minimalac. Prvo da se razumemo, ako nemaš papira, ne možeš ni da radiš. To je prvo i osnovo. I ako te uhvate, ti si sa Kanadom završio. Znači, više nećeš kročiti ni kao turista u Kanadu. Drugo što se tiče, ali realno, ako odeš u Kanadu, ne očekuješ da radiš za minimalac. Pa naravno da očekuješ. Mi nismo doktori. Ni to, ni ja. Pa mislim i tom doktoru, čim dođe u Kanadu, radit će za minimalnu doktorsku platu. Mislim, naravno da očekujem za minimalac. Mora ovdje da završi školu. Da. Ako da, mnogo to drugačije dole izgleda nego što u stvari jeste. Imamo Gocu P. Ona nam je malo oštra na komentarima i ja volim. I neka volim da komentariše. Moja koleginica. Jeste, radi u istoj firmi kao Sloba, to smo videli. Ona, znači, vidi Kanadu iz drugog ugla i ja to totalno razumem i podržavam, nema problema. Svakog podržavam kako god da vidi. Ja pričam kako ja vidim. Niti vi meni možete promijeniti mišljenje, ni ja vama. Znači, i hvala vam na ovim komentarima, stvarno, što ste njima odgovarali, bolje ste objasnili nego ja. Znači, ona piše, tačno je to izračunala kolika je. I žena je inače računovođa, tako da je izračunala, ako radite za minimalac puno radno vreme je $1.926,40. Tako da, Goco, hvala vam na kakvi god su komentari, hvala, samo pišite, samo udrite. Nemam ovaj... Samo ošto. Da, znači na taj jedan komentar ima dosta, da, $17.
I onda kažu pa kreću se minimalcem koji su neobrazovani i nemaju prevedenu diplomu. Recimo, rođak je radio za $6.000 kao vozač kamiona. Pa vozač kamiona njemu treba samo vozačka dozvola. Ništa mu drugo ne treba. I volan. I volan i malo da zna da pročita znakove pored puta. Da, koliko mi znamo, eto, koliko se mi razumemo. I to $6.000 je minimalac za kamionđiju. To je malo, da vam kažem. Boga mi, taj kad dođe za $6.000, taj ne izlazi iz kamiona. Jel? Ajde, opet ti bolje znaš. Da, tako da imate znači OO ili 00, PT9, nebitno, ne znam kako je ime na ovom profilu, pogrešno vam je malo viđenje. Evo, ovo što pričamo je istina, nema tu šta, to može da se proveri. Znači, diplome, to što imate i ja imam diplomu za medicinsku sestru, pa serviram hranu. Jer nemam vremena i novaca da idem da završim to. Imala sam drugi prioritete. Kažu, sad je sve teže i teže naći posao u Kanadi, obrazovani ljudi u Kanađani rade za slabo plaćanje poslova iz razloga jer ne mogu naći u struci dobro, nebitno. Pa ja ne mogu da se složim s tim. Stvarno, u svim ovim staračkim domima gde sam radila je većina radnika, recimo taj moj posao koji ja radim u kuhinji je u nivou sa čistačicama, znači tu smo taj rang. Mi čistačice i ovi domari. Znači 70% su imigranti. Da li naši, da li Indijci, Kanađani 30% da rade. Biraju Kanađani šta će da rade. Pa naravno da biraju, zato i mi trebaju imigranti. Ali nije istina da ne može da se nađe posao. Imigranti rade ono ko je ovde? Mislim, ko je ovde? Ja ne kažem sada neko dolazi iz Srbije da nađe posao, ali ko je ovde može da se nađe posao. Ajde ti. Ništa, Branka kaže, nekako mi se čini da puno plaćate za kuću. Na koliko godina ste digli kredit? Branka K, znači kredit je na 25 godina, u stvari pošto plaćamo na svake 2 nedelje, na 21 godinu i 7 meseci. Ne plaćamo puno, $1.700 mesečno. Na 25 godina je rata. Kako si mogla da dobiješ tako nisku kamatu kad nisi imala kredit history? Da, razmišljala sam o tome. Nisam imala dobar kredit history. Imala sam onu jednu kreditnu karticu, ja mislim $500. Tako je. Ali nisam imala taj kao... Pa nisi imala kreditnu istoriju. Nisam imala vremena da izgradim, da. Jer kasno su mi dali dok smo dobili, niko nije teo dok smo bila na radnoj dozvoli, niko mi nije dao kreditnu karticu. Dobili smo onda permanent, tek sam dobila tu kreditnu karticu na $500, nešto sitno, čisto da krenem. I već te godine u decembru, jer tako smo i se odlučili da uzmemo kuću. Pa novembru. U novembru, da. A u martu su postali permanent, dok ti to znači u aprilu sam dobila kao kreditnu karticu, nisam stigla da se izgradim. Da imala sam kreditnu istoriju, ali nije bilo dobro, ništa, kao da je nema. Ali zato sam ja imao dobru kreditnu istoriju, pošto sam duže bio ovde i nas dvoje smo zajedno, znači, kupili ovu kuću, nije, znači, u udruženim snagama. Imamo pitanje od Bojane L. Njoj puno da se zahvalim na podršci i na tome što je postala član našeg kanala, pretplatila se na kanal zvanično. Bojana, hvala puno na podršci, na komentarima i što nas pratiš. Evo i tvoj komentar. Pa i nije tako loše, dobro jeste rata za kuću veliki izdatak, ali razumela sam da imate stanare pa to sigurno olakša. Ode jedna plata na račune, zato je teško onima koji žive sami. Kakvi su troškovi oko dece, mislim na školu i njihove potrebe. I ako možete pojasniti kako se plaća taksa na platu, jer se odbija svakog meseca ili... Ja sam ti već napisala komentar, ajde reći ću i sad, neko možda nije stigao da vidi ili šta. Što se tiče deci iz škole, osnovna i srednja škola 0. Ulaganje u decu 0. Nemaju knjige, nemaju ništa, sve dobiju u školi. Ne moraju ni olovku ni gumicu da imaju, dobit će u školi. Za fakultet sam napisala, zavisi koji smer, koliko traje fakultet, koliko ispita imaš u godini, onda ti oni izračunaju koliko košta godina. Našoj ćerci bi izašlo oko 8.000, ne bi, nego je 8.000 godina, ali je dobila neki kredit, bila je dobra u srednjoj školi, imala je neke, znači, dali su joj, nije ni stipendija, bespovratnu stipendiju, eto, da je stimulišu, da. Tako da mi ove godine nismo za njen fakultet dali ništa. Nismo ništa? Ništa nismo dali. Znači, dobila je od tog fakulteta, je dobila kao taj entry,
ja mislim neki $1000. Od srednje škole bila je neka predsjednica eko kluba i dobre neke ispite, neke predmete i volontirala i tu je isto dobila oko $1000. Država je dala 6 i nešto hiljada. Od tih 6 i nešto, 1500 ne mora da vrati. Ostatak će da vrati kad završi sa školovanjem i počne da radi. Tako da smo i kao imamo i kusur, nema tu kusura, niko ne daje pare u ruke, to se sve prebacuje, tako da za nju nismo dali ništa ove godine. Vidjet ćemo šta će sljedeće godine biti. Inače je 8000 godina. Kako se plaća taksa na platu? Evo i Goca je ovdje napisala. Znači, otprilike oni uzmu 30 po 20, zavisi kolika je plata. Ako više zarađujete, više vam uzmu na taksu. Znači, svaku platu oni uzimaju taksu. Između 25 i 30%. Pored toga uzimaju troškove za uniju. Pa da, ako imate sindikat u firmi. Da. Onda neko odvaja dodatnu penziju. Dodatnu penziju, znači imaš penziju koju ti uzimaju penziju za državu, a obično svaka firma ima i neke privatne te opet agencije ili ti kuće za penziju sa strane. Mislim, pored državne. To ti uzmu, možeš da odradiš koliko će. Ja mislim da je minimalno 4% od zarade. Uzmu ti za, kako se to kod nas zove, onaj biro za nezaposlene. Ovdje je taj biro je sve i kad si bolestan i kad, da. To se zove employment insurance. Da, employment insurance, yes. Šta uzmu još? Pa odbije se. Pa ima dve takse, federalna, provincijska, ima taj AI, employment insurance. Šta je CPP? Pa to je Canadian... Je to penzija? Pension. Ne, pa da. Da, Canada Pension Plan, CPP. Sad meni uzimaju u bolnici neki employment insurance. Šta god, da li mi će to ako mi se desi nešto da mi pokriju ili ne znam. Eto. Kao što si dobro razumela, imamo stanare dole u nižem levelu kao u podrumu, što nam olakšava. I kako u stvari mi eto ne preživljavamo, nego živimo bolje. Znači nije ono suvo samo idi na posao, dođi kući, radi za kuću. Znači imamo i te stanare koji nam eto plaćaju u kuću. Pa da, plaćaju deo. Mislim, ne plate baš sad sve što im ulazi, ali... Pa plaćaju ratu za kredit. Da, eto. Ajde, hoćeš ti? Kaže Jagoda Šarović ili Sarović. Kad je sve tako, što se ne vratiš? Šta sve prikazuješ negativno? Pljuješ po tome gdje vidiš što si otišla. Što si prikazivala račune da imaš, da plaćaš? Ono si negativno. Da. Ja, ljudi, ali stvarno, ja ne znam da li je neko... Možda ona ne plaća račune, pa je žena pozitivna. Pa ne, da, to ćemo isto da spomenemo u ovom videu. Ostanite do kraja zašto nekom je ovo čudno što mi pričamo. Znači, prvo da odgovorim njoj, ako neko diže Kanadu u nebesa, to sam ja. Ja stvarno ne dam nikom da dira na Kanadu. Nije, nema. Znači, ja stvarno Kanadu volim i ja se odavde ne mrdam. Meni je ovde super. Ne znam odakle ljudima ideja da ja kao, da mi je crno sve. Pa rekla si koliko plaćaš račune, to ne sme da se radi. Žena. Pa pitali su ljudi. Zorja kaže $1700 mesečno, mortgage za kuću, pa to je ništa. Evo vidite koliko ima različitih komentara. Ova gospođa malo pre, ne znam sad da ne tražim, kaže kako joj se čini da puno plaćamo, a Zorja kaže to je ništa. Tako da ne možete svima ugoditi, ne znam, ali onda opet što ona kaže čudi nas da tako ljudi reaguju kad mi samo pokažemo ono što jeste. Niti šta lažemo, niti tako. Može biti, kaže, ako ste kupili pre 20 godina na toliki mesečni mortgage i property taksa, vrednost kuće je oko 300.000. Pa trenutna vrednost ove kuće je oko, realna vrednost je 550.000. Možda čak i malo više. Mesečni mortgage je 1.700, property taksa, porez na kuću je 2.700. Nama? Da. A jo, komši. Jebote. Pa 777 puta 4.
Koliko nam je godišnje taksa? 300. Evo, hoću da pročitam ovaj. Ivan. Ivan J ili Ivan J. Moji računi u Hamiltonu. Evo sad slušajte ovo. $960 stan. Znači oni u stanu 5 godina sigurno i više. U istom, ako ne i više. Znači iznajmljuje stan. Znači ne plaća vodu, ne plaća grejanje zimi, ne plaća porez zato što nije njegovo, nema šta da plati porez. Zato što iznajmljuje stan. Struja oko $70 mesečno, leti zbog klime, a zimi oko 50. Osiguranje 2 auta i stan, iako nije moj stan, ja plaćam osiguranje. Zato što neko kad izdaje stan traži od podstanara da imaju osiguranje. Znači osiguranje za 2 auta i stan $380 mesečno. Ne čisti sneg zimi, ne kosi travu oko kući, ne skuplja lišće, ne plaća internet i kablovsku. U zgradi imaju 5 godina besplatno internet. Kad prođe tih 5 godina, 2 mobilna telefona, $101 na Rodgersu i ovako troškovi što se tiče hrane je ostalo oko $800 mesečno. Plus loans 2000 mesečno, znači krediti. 2000 mesečno. Ja volim Kanadu toliko da jedva čekam da im šta će se desiti posle 1. februara kad sve cene opet odu gore. Eto vidite koja je razlika kad je neko podstanar. Znači opet svako bira kako će da živi. I mi kad smo bili podstanari $1000 damo, ne boli me glava. Crkne mi sjelica, zovem gazdaricu i kažem crkla mi sjelica. Mislim, zavisi ko šta izabere. I nema da mislim da li ću očistim sneg. Ako ću da očistim sneg, to je moja dobra volja. Da ja kosim ne pada. Mislim, naš on. A ovde ne pitate niko kad je tvoje. Znači, opet zavisi i čoveku verovatno odgovara tako. On je tako izabrao. Svaka čast. Neko voli tako da ga ne boli glava i nema ništa i to je. Znači čovjek da čisti sneg. Pa da, eto. Zato Milica čisti sneg. Zato Milica čisti, kosi, lišći ne skuplje malo, oduvam i to je to. Tako je. Da. Tako je. Evo i neki Ivan Andrić kaže moj stan $700 i onda je opsao koliko su kući property taksa. Znači nekog ne zanima, neće ljudi da se bave tim. Neće da imaju svoji, neće da plaćaju rentu. Njihovo stvar. Da, dok mogu, znaš, to je opet. I sad ja ne mogu njih da osuđujem, što ti ne kupiš kuću, pa neće čovjek. Hoće tako da živi i tako voli, okej. Ili ljudi vole kupe kuću pa da nemaju stanare. Isto to ljudi vole. Ja više volim da meni stanar plati pola troškova. Ima ljudi koji vole da daju iz džepa pare za... Pa jest. Mislim, neko... Svako ima svoje. Neko kao oni vama smetu, pa ne smetuju na zaseban ulaz, čujemo ih, nekad oni čuju nas i to je to, nemamo problema, normalni ljudi, nemaš ti šta se tu dođe. Da. Ti i ja? Pa ne znam, mislim smo prošli sve. Jel? Ajde im samo da Cvijet iz Bosne, pozdrav, pretplaćena, eto, dala je komentar, hvala puno na pretplati, na zapraćivanju. Evo, ajde, kralj je napisao sve to individualno, sa kakvim ciljem dolaziš u Kanadu, da li biraš da živi u malom mestu, sa familijom, srećan život, miran život ili da trčaš po novac u veliki grad i tako bla, ili da vozi neko kamion i to. I ja razumem i podržavam. Ako ta žena može da sedi kući i da je muž vozi kamion 6 dana od 7, da spava jednu noć kući i da to njoj odgovara. Ma ljudi, svako pravi sebi kako je. Jeste. Samo nemojte, ne znam zašto se čuđavate, jel? Kao i ne verujete šta vam kažem. Mislim, ja ne bi mogla da sedim kući da on samo radi i sad ja sedim njega i čekam da donese pare ili da dođe s posla. A ne bi mogla ni ja da sedim samo kući i da radim. Da ne radim ništa. Pa čekaj, znači mi da nemamo stanare, mi bi morali realno da idemo da radimo ono što kad čujete ljudi kažu ja radim 2 posla u Kanadi. A mora da radi da bi otplaćivo, razumiješ? Sad ovi što neće da plaćaju, oni sede u stanovima i baš i briga. Pa jest. Svako ima svoj put i... Svako izabrao svoju opciju. I hvala Bogu, Kanada je takva zemlja koja tebi nudi opcije da ti izabereš kako hoćeš da živiš, je li tako? Ma da. Si izabrao tako, hoćeš da menjaš, menji. Verica Bek kaže kad si na apartmanu plaćaš samo stan. Nije Kanada tako loša kao što ljudi pričaju, ja se slažem i uopšte nije loša. Ide malo na gore kao i u celom svetu, ali bit će to bolje, bit će to dobro. Kad si na apartmanu, svaki mesec $1000 u
u vetar, minimum. Minimum $1000 u vetar. Bacati. I sad tu ima komentar na komentar, komentar na komentar. Goce, opet hvala ti, iako nas nekad režeš s komentarima, hvala ti što si ovim ljudima objasnila bolje nego ja. Jer se opet bolje razumeš, duže si ovdje koliko razumem i opet se bolje razumeš u novčane stvari. Ništa, drugari, ja mislim da smo prošli sve, nismo prošli ni pola, ali ono što je u biti sve, da, ako nekog zanima, ako ima vremena, nek prođe kroz komentare, jer mi sad ulazimo komentar na komentar, odgovor na odgovor i onda se izgubimo, ne znamo ni gde smo. Ali mislim da smo one ključne stvari prošli. Znači sve ono što smo vam rekli u prošlom videu, to je znači istina. Mislim, ne razumijem zašto neko misli da lažemo. Pa da, čak je bio jedan onaj što je, sad da ne tražim, pisao ljudima komentare, ne verujte sve što čujete, znači navodi ljude koji gledaju da mi nešto kao lažemo. Mislim, zašto bi vas lagali? Ja sam već i rekla u više videa, ja ako nešto ne mogu da kažem ili neću kažem, neću kažem ne mogu da kažem, ali da lažem neću. Ono što znamo, to kažemo i kako je kod nas. Možda je treća ulica drugačija, pa ja stvarno ne mogu da znam. Pošto? Ali da je laž, nije laž. U našoj kući je tako. Kako smo vam rekli, kako vam je Milica rekla, osim što je slagala za ratu kredita. Ja se izvijam za onih 0,01, da, posto. Pa da. Mislim, tako je bilo zadnji voz, stvarno je tako bilo. Ko zna, ko se seća, ako je neko bio u tim vodama, evo, neka ostavi komentar. Jeste. Drugari, hvala vam na komentarima. I na ovaj video pišite komentare, pitajte šta vas zanima. Ceo video će da ima zvuk. Jeste, imamo mikrofone. Možda će bude i prejako sad. Da. Hvala vam puno. Da, pregledi stvarno idu lepo u kanal. Subscriberi, Milica je presrećna. Jesam, stvarno hvala vam svima. Ako neko nije slučajno, znam da jeste svi, ali neko slučajno ako je zaboravio, hteo je da pritisne pretplati se. Komentarišite obavezne. Da, zaprati. Uvek to mešam. Znači zaprati ili ti subscribe. Komentarišite obavezno i mi ćemo da vam odgovaramo. Eto. Slobo hvala. A ako neko želi da se pretplati? Pa nek se pretplati. Ako može, ako ne, nije obavezno. Slobo hvala na gostovanju. Na saradnji. Šta streseš me? Šta se treseš? Pa i ja sam polagao. Hvala ti na pomoći ti. Eto, ti se sećaš bolje nekih stvari, ja bolje nekih stvari. Ali to je ovo i ono. U decembru nas eto čeka obnova kredita za kuću. Da smo znali da smo mogli duže da uzmemo na 15 godina. Da nam bude ova, ali šta, ne može. Pa nismo mogli. Da, ja mislim da je 7 godina najduže, ali opet zavisi svakako. Ali bi bila veća rata. Da. Ćao. Ćao.